Zadovoljstvo nam je i meni i moj Markovo da nastupimo prvi put zajedno posle takmičenja Ja imam talenat. Inače smo i prijatelji i kod iste profesorke smo učili pevanje, tako da će ovo veče da bude na neki način premijera našeg zajedničkog, ja se nadam, zajedničkog pevanja nadalje. I ja ću da se predstavim sa dve arije iz opere Tosca, Visi d'arte, i ariju iz polufinala koju sam pevala u polufinalu, Mercedi lete amiche, a za kraj će da bude jedan duet iznenađenja.